veliko zadovoljstvo da kažemo, s obzirom da je Pirot stvarno veći grad negde svetskih razmera, već se nadaleko zna za Pirot i imamo te neke brendove koji su svetski prepoznatljivi, možda ne dovoljno, ali evo, na korak smo da tako bude. Da se vratimo sada i na vašu zanatsku zadrugu. Hoće li se nešto dešavati u narednom periodu, s obzirom da radite danonoćno, da tek predstoji ono pirotsko kulturno leto? Hoćete li imati neke aktivnosti sada u narednom periodu? Pa mi već oko 6 meseci pripremamo tkačku koloniju na Staroj planini, koja bi bila prva tkačka kolonija, nacionalna kolonija ovde u Pirotu. Mi ovom kolonijom želimo da znanje za izradu pirotskog ćilima, da tehnikom pirotskog ćilimarstva unapredimo znanje tkalja koje već znaju da rade, koje već su u ovom poslu, ali su nedovoljno obučene. Zapravo želimo da im te male cakice u ćilimarstvu prenesemo, jer to samo može u živom kontaktu, u neposrednom kontaktu da se to znanje prenese, da se kvarovi koji se događaju prilikom tkanja otklone, a to mora samo tkalja tkalji da pokaže. Dakle, mi tehnikom pirotskog ćilimarstva želimo da unapredimo radne sposobnosti tkalja iz drugih krajeva Srbije, da im pomognemo da one unaprede svoje znanje i da malo ozbiljnije počnu da se bave svojim znatem, da malo bolje i brže rade i da sebe uposle. Iz cele Srbije očekujemo tkalje. Tkačka kolonija će biti u sportsko-rekreativnom centru Dojkinci. To je objekat koji je prošle godine renoviran, obnovljen. To je bivša karaula koja je putem projekta opština Pirot obnovila. I u ovom trenutku se to uređuje. Naravno, tkalje će spavati u domaćinstvu, ali će to biti gore izvedeno na jedan poseban način, gde takođe želimo ne samo da pokažemo tkanje pirotskog ćilima i tehniku, nego želimo da se stavimo 3 u 1. Ovom tkačkom kolonijom želimo da pokažemo ne samo tehniku tkanja izrade pirotskog ćilima, već da pokažemo tradicionalnu hranu i da pokažemo turističke potencijale na Staroj planini, s obzirom da očekujemo visoke zvanice iz cele Srbije i tkalje iz cele Srbije. Tako da mi u ovom trenutku sa direktorom turističke organizacije obilazimo domaćinstva, proveravamo da li sve u redu, kako je. Mi ovde pripremamo već jedan duži period razboje, sve onako po dogovoru, biramo šare šta je ono što za 3 dana zapravo tkalje mogu da vide, da savladaju i da to znanje koje im ovde pokažemo, da one zapravo primene kada odu kuće. Tačno datum još ne znamo, mislim da će za 10 dana to da bude. Zapravo mi smo sve napravili, čekamo odgovor visokih zvanica da to u skladu sa njihovim obavezama i izvedemo ovde kod nas. Hvala. Hvala i vama.